ali jako sam uzbuđena i srećna i zato želim da se zahvalim mojim kolegama Pirotskom narodnom pozorištu, Ivani, Bojani Lazić. Ovo je bio najljepši proces koji sam ja doživjela sa svojih 25 godina, tako da eto, jako sam uzbuđena. A jako je značajna, a u smislu da dosta kolega priželjkuje ovu nagradu, zato što će prosto da možda otvore neke nove putove za neke nove saradnje u nekim drugim pozorištima, ansamblima i tako.